Evo ga i Bečira i Hasan iz Rožaja, utakmica koja malo čas nije pobeđena, tako? I bili, niste bili daleko. Sada utakmica sa Gorštakom iz Kolašina, šta očekuješ na utakmicu? A mislim da ćemo biti bolje, da ćemo se bolje pokazati. A kaži mi, je li ovo naporno ili jedva čekate svaku utakmicu? Da. Odlično, znači, koliko treniraš košarku? 3-4. I hoćeš da nastaviš posle ovoga? Svaka čast, vidimo se.